Iako je dalje član Srpske napredne stranke, na izbore izlazi sa grupom građana Iskreno za Niš, koju predvodi sa advokatom Srđanom Aleksićem. Gost emisije 15 minuta danas je general u penziji, poslanik Srpske napredne stranke, Momir Stojanović. Gospodine Stojanoviću, dobrodošli u studiju Južne vesti. Hvala na pozivu. Pre neki dan je Niški odbor SDS-a rekao da ima saznanja da će lista Iskreno za Niš nakon izbora, ukoliko bude bilo mogućnosti napraviti postizbornu koaliciju sa naprednjacima i da zapravo Iskreno za Niš i služi zato da prikupi one koji inače glasaju za Srpsku naprednu stranku, ali su nezadovoljni lokalnom politikom, odnosno politikom lokalnih naprednjaka. Kako to komentarišete? Pa ja sam zahvalan na tom pitanju. Mislim da ste vi objavili tu vest. Ne ide Srpska napredna stranka u dve kolone, kako je SDS rekao. Srpska napredna stranka ide u svojoj koloni, a grupa građana ide u svojoj koloni. A upravo razlozi za formiranje grupe građana koju predvodim su ti nezadovoljstvo sa politikom koju je Srpska napredna stranka i njeni kadrovi sprovodili u Nišu u proteklih četiri. Čime ste konkretno nezadovoljni? Pa gotovo svime. Čini mi se da je ta politika pratila politiku gospodina Vučića na republičkom nivou, mi bi u Nišu da nas mnogo bolje živeli. Da su 5% realizovali onoga što je gospodin Vučić na republičkom nivou realizovao, da nas bi Nišlije mnogo bolje živeli. Nezadovoljan sam pre svega nesposobnim kadrovima. U suštini svega jesu sposobni kadrovi. Mislim da je Srpska napredna stranka preko ljudi koji danas rukovode javnim preduzećima, koji rukovode gradom, pokazala elementarnu nesposobnost. Ja sam kao član Srpske napredne stranke više puta na organima stranke na to ukazivao i ti koncepcijski sukobi između mene i druge strane odnose se na to da sam se zalagao od 2008. godine, jedno vreme sam i bio predsednik okružnog odbora Srpske napredne stranke, da u ovu stranku dođu kredibilni ljudi, čestiti, časni, pošteni i pre svega dokazani. Da li ste imali neki konflikt sa lokalnim odborom? Nisam imao, kao što znate, javnost Niša mora da zna da sam ja bio i na listi predviđen, tu u vrhu liste odbornika na listi Srpske napredne stranke, ali sam ja odbio da budem na toj listi, ne želeći da budem sa nekim ljudima koji su nekredibilni, nedokazani, ljudi koji vređaju elementarnu inteligenciju građana Niša i po svaku cenu sam želeo da ne budem na toj listi. Da li postoji mogućnost, pošto je to ono što vam sada zameraju iz SDS, ne zameraju, nego prosto imaju nekakva saznanja da ćete napraviti možda postizbornu koaliciju sa naprednjacima. Da li postoje eventualno ta mogućnost? O postizbornoj koalicijama ova grupa građana ne razmišlja. Mi ćemo razmišljati posle 24. ali osnov svakih razgovora oko postizbornih koalicija jeste usvajanje naših programskih načela. Znači, ono što smo ponudili građanima mora će biti realizovano. Prema tome ćemo se odrediti i drugi reper za bilo kakve pregovore o postizbornim koalicijama jeste kvalitet kadrova. Nišu su potrebni mnogo kvalitetniji kadrovi koji će realizovati ovaj program koji je ponudila grupa građana. Naprednjaci malo često rekli da nemaju dovoljno kvalitetne kadrove, odnosno da su tu, jel tako, nestručni ljudi, ako sam vas dobro razumela. Da li to znači, ako su vam kadrovi bitni, da li to znači da nećete u postizbornu koaliciju sa naprednjacima? Ne, to ne znači to. Srpska napredna stranka ima kvalitetnih kadrova, ali nažalost, zbog odnosa pojedinaca, jedne grupe ljudi koji su prepoznatljivi ispred Srpske napredne stranke, zbog njihovog odnosa kako prema stranci, tako i prema građanima. Odnos prema stranci je takav da su oni privatizovali potpuno Srpsku naprednu stranku, okružili se nesposobnim ljudima i jednostavno ljudima bez identiteta. Tako da kvalitetni kadrovi koji su došli u Srpsku naprednu stranci su sada sklonjeni po strani. S kime ćemo praviti postizborne koalicije? Sigurno ne sa ovim kadrovima Srpske napredne stranke. Znači, ukoliko budu došli neki drugi kadrovi, postoje možnost. Verujem da ću biti u prilici da razgovaram sa gospodinom Vučićem. Ako dođe do tih razgovora, jako bih želeo da objasnim suštinu problema u Srpskoj naprednoj stranci u Nišu. Ja, ova grupa građana je javno proklamovala da će podržati gospodina Vučića na republičkom nivou, ali da nikako neće podržati politiku i kadrove Srpske napredne stranke u Nišu. I upravo je zbog toga formirana grupa građana. Tako da na sva nagađanja SDS-a o tome da mi idemo u dve kolone, da ćemo prevariti građane, su lišene svakog osnova. Mi idemo sa časnim, čestitim, poštenim, kredibilnim ljudima koji su u pojedinim oblastima dokazali, idemo sa programom koji je jasan i mi ćemo taj program potpuno realizovati, verujte mi, može biti
samo proširen, a nikako sužen. Ono što smo ponudili građanima, razlikovat ćemo se od drugih po tome što ćemo realizovati ono što smo građanima. Ajde, o tom, o vašem programu ćemo nešto kasnije. Sad kad ste spomenuli Aleksandra Vučića, rekli ste jednom prilikom da vam je on, nakon što ste odlučili da idete na izbore sa grupom građana, poželeo sreću. Da li to značilo srećno na izborima ili ono uslovno rečeno srećno put iz stranke? Kako ste to... Ja sam obvestio gospodina Vučića da potpuno podržavam ono što on radi kako na spoljnom političkom planu, na regionalnom planu, posebno oko unutrašnje politike, ali da se nikako ne mogu složiti. I doslovno sam rekao da lista Srpske napredne stranke u Nišu vređa elementarnu inteligenciju građana Niša. Ja ne želim da budem na toj listi i da sam odlučio da formiram grupu građana koja će sa svojim programom izaći na ove izbore. On mi je poželao sreću, šta ta njegova poruka znači, vidjet ćemo posle izbora, ali nemam nikakav problem. Želeo bih da razgovaram sa gospodinom Vučićem. Mislim da će, da su kadrovi problem Srpske napredne stranke u mnogim lokalnim sredinama. Mislim da između rukovodstva, lokalnih rukovodstva Srpske napredne stranke i rukovodstva stranke postoje brojne interesne grupe koje kvare imidž i poziciju Srpske napredne stranke danas u našem društvu. Ali, bio bih sretan da do tih razgovora posle izbora dođe, ako ne dođe i ako se stranka odredi da mene i ljude koji su formirali grupu građana izbaci Srpske napredne stranke, pa Bože moj, mislim, ja sam legalista, prihvatam svaku odluku, slobodomisleći čovek, nisam partijski do poklonik i uvek sam razmišljao u životu svojom glavom. Premijer Vučić je 1. aprila na mitingu u Nišu rekao da među niškim naprednjacima postoje oni koji su jedva dočekali da njihove lične ambicije ne budu ispunjene, da istupe iz stranke. Da li se pronalazite u tome? To moguće je da nisam pratio, pošto sam u predizbornim aktivnostima, nisam pratio skup u Hali Čajir kada je premijer Vučić dolazio. Niste bili na skupu? Nisam bio na skupu, da sam pozvan, o tom bih razgovarao sa gospodinom Vučićem. Oni koji me znaju, znaju da sam sve svoje ambicije u životu realizovao. Napravio sam možda dve karijere za razliku od nekih nedokazanih kadrova u Srpskoj naprednoj stranci. Prema tome, sva nagađanja da li je aludirao na mene ili ne, to je pitanje za gospodina Vučića. Niste imali nikakav lični kontakt sa njima umeđu vremenu, ne, sa Vučićem? Ne. Kako vidite svoj dalji status, s obzirom na to da kažete da ste dalje član Srpske napredne stranke, ili tako? Na izbor idete sa grupom građana, međutim, prema statutu SNS-a, citiram, član stranke ne može da bude pripadnik druge političke stranke ili druge političke organizacije koje uzima učešće na izborima. Dakle, po statutu vi zapravo niste član SNS-a. To je pitanje za rukovodstvo, za izvršni odbor Srpske napredne stranke i za skupštinu Srpske napredne stranke koja je, kao što znate, najavljena za maj mesec ove godine. Mislim da voleo bih do te skupštine da razgovaram sa gospodinom Vučićem, ali spreman sam na svaku odluku rukovodstva Srpske napredne stranke. Ali vi ste, što se vas lično tiče, vi ste na ovim izborima, s obzirom na to da izlazite sa grupom građana, prekršili statut sopstvene stranke. Moguće je. Ali izbor između kršenja statuta Srpske napredne stranke i pokušaja da nešto učinim za svoj grad, opredelio sam se za ovo drugo. A želim da kažem da iz ove grupe građana, ova grupa građana nastala dogovorom čestitih, časnih, poštenih i kredibilnih ljudi koji ne pristaju više da im sudbinu kroji neko iz Beograda ili van Niša, koji žele da stvari uzmu svoje ruke. Čvrsto rešeni da nešto učine za ovaj grad. Vi ste svedoci u kakvom stanju se u svakom pogledu, u privrednom, ekonomskom, prosvetnom, zdravstvenom, svakom drugom pogledu nalazi Niš. Mi obilazimo ovih dana sve mesne zajednice, razgovaramo sa ljudima. Vi ste prvi mediji na kome ja gostujem i na tome sam vam zahvalan. Vidim da nezavisni mediji koji su nakon privatizacije izlaske države iz medija jako rezervisani prema ovoj grupi građana, rezervisani do te mere da oni nisu, iako smo predali sve pune liste i za dva dana skupili 6.000 potpisa, toliki broj potpisa mnoge stranke koje godinama postoje nisu mogli da skupe nedeljama, predali sve pune liste, još uvek štampani mediji makar, a ne znam elektronski, verujem da elektronski, nisu primetili tu grupu građana. Verujem da će je primetiti. Još uvek se ne zna, ako sam ja dobro upoznata, koga kandidujete za gradonačelnika i za predsednike opštine. Ja sam kandidat za gradonačelnika, da. A za predsednike opštine, da li možete da nam kažete neki imena? Nosioci lista. Nosioci lista. Zašto nema Srđana Aleksića među potencijalnim odbornicima? Srđan Aleksić je nosila sa liste na opštini Medijana. Znači, on je kandidat za... Tako je. Na izbore izlazite sa Srpskim pokretom obnove. Da li postoji mogućnost za postizbornu koaliciju sa nekim? Pričali smo malo čas o naprednjacima. Da li postoji tu prosto na vašoj nekakvoj mapi neko sa kim biste mogli...
Da, svakako. Mi razmišljamo o svim političkim opcijama, ali pre svega, kažem, razmišljamo koliko su nam podudarni programi. Mi nećemo lagati građane. Ono što smo im rekli da ćemo uraditi, mi ćemo to uraditi. Oni koji su sa mnom radili znaju koliko sam uporan i da sam uvek držao svoju reč. Što se tiče Srpskog pokreta obnove, meni je jako drago da sam prepoznao mnoge mlade ljude u toj njihovi gradski odbor, mali gradski odbor, broj pristalica isto skroman, ali nemam nikakav problem bilo sa bilo kojim predstavnicama, bilo koje političke opcije da razgovaram, ako u njima prepoznam kredibilne, čestite, uporne, istrajne ljude koji su spremne da sa mnom zajedno urade za grad Niš ono što smo građani. Ajmo samo konkretno i ako možete, onako što preciznije, šta je to što grupa građana Iskreno za Niš može da obeća građanima i koje su to glavne tačke vašeg programa? Kako ćete rešiti ekonomsku krizu? Pa evo recimo, mi ćemo prvo urediti grad Niš, uvesti red u grad Niš, a onda privući investicije da reći. Pa evo recimo, mi ćemo izmeniti statut grada Niša, jer onako kako sada funkcionišu gradske opštine i grad, to zbunjuje građane Niša. Izmenit ćemo statut grada Niša i jasno definisati mesto, ulogu i nadležnost gradskih opština, koja danas nije definisana. Gradske opštine postoje bez jasno propisanih nadležnosti i onda građani između gradskih opština i grada ne mogu nikako da ostvare svoja prava i da život sebi učine lepši. Potom ćemo definisati centre gradskih opština koje danas nisu definisane. Ako vas pitam, gde je danas centar Palilule? I urediti te centre u infrastrukturnom pogledu i sa pratećim sadržajima, tako da recimo imate danas situaciju da mnogi građani iz okolnih opština, niških opština, moraju svoju decu da dovode u park Svetog Save kako bi deca mogla da se igraju, jer nemaju, moraju znači da troše gorivo, moraju da dolaze, imate situaciju da nema, recimo opština Pantelej nema ni jednu srednju školu. Građani Panteleja su u neravnom položaju u odnosu na građane Medijane, obzirom da deci moraju da isplaćuju prevoz do škole. Postoje mnoge sitne stvari u Nišu kojima niko nije hteo da se bavi. Mislim da dovoljno rešiti takve sitnije stvari da bi bili, recimo, investitori privučeni. Krupnija stvar, najkrupnija stvar, danas Nišu treba posao, Nišlijama treba posao i red. Danas vlada nered u Nišu, a investicije koje su došle u poslednje vreme, kao što je Jura, Leone, Johnson Electric, to su investicije jeftine radne snage. Mi se ne slažemo, naša grupa građana se ne slaže sa takvim investicijama. I Kragujevac je bio dolina gladnih dok nije došao Fiat. Danas se, nažalost, u Nišu priča kao gradu gladnih. Jer, podsjetiću, 15% Nišlija koristi neki vid socijalne pomoći. 40% radno sposobnih Nišlija danas ne radi, što je daleko iznad republičkog proseka. Svaki šesti građanin u Nišu danas nema novca za tri obroka. To je sumorna slika stanja u Nišu. Grupa građana Iskreno za Niš želi da dovede jednu ili više multinacionalnih kompanija koje kada dođu uposliće mnoga mala i srednja preduzeća. Ove investicije, sem što zapošljavaju jeftinu radnu snagu, u Leoneu, mislim, neki dan žale da radi 12 sati, a priznaju im 8 sati, svega za 24.000. To su sve komponente koje proizvodi Leone, uvoze se iz zemalja iz kojih potiče ta industrija. Ovde samo jeftina radna snaga sklapa za izvoz te delove. Mi želimo da dovedemo i u pregovorima smo sa jednom japanskom kompanijom, u pregovorima smo sa investitorom koji 18. ovog meseca postavlja kamen temeljac za izgradnju novog Niša na prostoru bivše kasarne Bubanj, koji hoće neke investitore. Ko je u pregovorima? Ja lično, ulično sam, da. I mi ćemo dovesti, mi ćemo u Nišu dovesti makar dve multinacionalne kompanije po kojima će biti Niš prepoznatljiv. Zašto je bitno da one dođu u Niš? Pa upravo zato što će njihovom dolaskom uposliti se mnoga mala i srednja preduzeća, a ona ne zapošljavaju nemali broj naših građana. Inače, dovoditi investicije poput... Dovršemo one investicije koje danas ima Vojvodina i svako selo u Vojvodini. Zašto takvih investicija nema južno od Save? Ko je to zaboravio Niš? Zašto je privredna komora Niša preseljena u Beograd? Zašto je Telekom preseljen u Beograd? Zašto je Jugoistok preseljen u Beograd? Znate li jednu činjenicu, prostu? Mi danas kukamo da nam se ne puni budžet, da nam je dubioza u budžetu. A evo jednu činjenicu građanima Niša ću samo reći. EPS danas ima, bivši Jugoistok, ima 500 vozila. Telekom ima 600 vozila. Znate li vi da bi se ta vozila registrovala, moraju da se podaci, odnosno tablice, skinu, odnosu i registruju u Beograd, odnosno da se prihodi od plaćanja registracije pune budžet grada Beograda.
Govorimo o decentralizaciji, sve smo učinili da centralizujemo i da se sva dešavanja zbivaju u Beogradu. Lično spadam u one ljude, i to smo u prvoj terci rekli, da hoćemo hrabrog gradonačelnika koji neće da strepi od pogleda iz Beograda. Mi se nećemo plašiti, mi ćemo razgovarati sa Beogradom, razgovarat ćemo sa republičkom vladom, trudit ćemo se da privučemo investicije, ali ćemo razgovarati kao ravnopravni partneri. Nišlije su ponižene, Nišlije su imali podaničku političku elitu od 96. godine. Niš je prvi demokratski grad, ali setite se bilo kog gradonačelnika koji nije polazio za Beograd sa mišljenjem svojih građana, vraćao se iz Beograda sa mišljenjem svoga šefa. Ja ću morat ću da vas prekinem, izvinite, zato što se nalazimo na kraju emisije, a ne bih da propustim da vas pitam jednu vrlo bitnu stvar. Vi se nalazite na crvenoj Interpolovoj poternici zbog navodne umešanosti u zločine nad albanskim civilnim stanovništvom na Kosovu. Da li je bilo pokušaja vašeg hapšenja? Ma kako pokušaj? Znate, da bi neko došao na crvenu poternicu, mora od strane sudskih organa da biva pozivan, pa da se tim pozivima ne odaziva. Ja živim već 20 godina na poznatoj adresi, nikad mi niko nije pozvao. Odmah nakon raspisivanja te poternice, koja i ministar pravde i premijer Vučić znaju da je u pitanju čisto spinovanje. Ja sam bio kandidat za neke odgovorne dužnosti u vladi. Samo je za trenutak, kako spinovanje kad je raspisivanje poternice za traženje specijalnih tužilaca? Da, to je raspisao opštinski sud u Đakovici, jednoj opštini na teritoriji Kosova, koga Republika Srbija nije proznala na osnovu izjave jednog Albanca, da sam navodno na sahrani nekog svog rođaka koga su ubili teroristi, izjavio da za ovu glavu treba da padne 100 glava. Ja sam dao 6 sati u specijalnom sudu, izjavu u kome sam potpuno objasnio, potpuno se ponosim, potpuno sam miran, ponosim se sa onim što sam radio kao načelnik bezbednosti Prištinskog korpusa, svedočio sam u odbrani generala Lazarevića u Hagu mesec dana, svedočio u odbrani Vlastimira Đorđevića, vodio anketni odbor prošle godine na Kosovo i Metohiji. Da li vi mislite da bih ja, da sam bilo šta, prekršio odredbe međunarodnog humanitarnog ratnog prava, vodio anketni odbor Skupštine Republike Srbije za ispitivanje trošenja budžetskih sredstava po Kosovu, da bi već naredne godine, kada su me neki videli kao direktora policije MUP-a Republike Srbije i neki iz Beograda zajedno sa Albancima na Kosovu, skrojili tu optužnicu u želji da do tog rešenja ne dođe. Spadamo u grupu ljudi koji je jako dobro informisan, znam zašto je ta poternica napisana, zna i gospodin Vučić, i znamo jedan i drugi da nikad, evo, koliko je dugo, ja sam tu, dostupan organima, stalo se sa tom poternicom. Ta poternica je trebala da reši taj problem degradacije generala Mome Stojanovića, ona je u tome uspela. Ajmo sada jedan ovako, kako bih rekla, tehnički problem, uslovno rečeno. Dakle, ukoliko, na primjer, postanete gradonačelnik, treba da putujete u inostranstvo, s obzirom to da ste na poternici, šta će, mislim, bit ćete uhapšeni? Do tada će poternica biti, verujte mi, povučena. Izborni su vrlo blizu. Naš Interpol je pisao više, znači, u saradnji između Ministarstva pravde, Tužilaštva za ratne zločine i naše Interpola, u Lionu, u centrali Interpola u Lionu, je više puta dostavljeno zahtev da se skine na bazi svih činjenica, dokaza i ostaloga. Ostalo je da sada u saradnji naše Tužilaštvo za ratne zločine sa Tužilaštvom Evropske unije na Kosovo i Metohiji taj problem razreši. Koliko znam, treba 5-6 Albanaca svedoka da se pozovu, ne znam u kojoj fazi to je stiglo, ali... Ali zvuči kao nešto što neće biti gotovo u narednih nedelju dana ili mesec dana, a izbori su sledeće nedelje. Biće gotovo, a i da ne bude to, mnogi će ljudi, ne predstavlja general Moma Stojanović Niš, predstavljaće tim vrlo kredibilnih ljudi koji će moći da zastupaju grad Niš. Što to znači? To znači da dok se ne reši taj, je li tako, to sa poternicom, možda, evo, pričamo hipotetički, slaćete, je li tako, delegaciju? Slaću ljude u zavisnosti od oblasti koje pokrivaju. Ali vi nećete moći da idete sve dok ste na poternici. Pa ja mislim da će poternica biti vrlo brzo ukinuta. Vidjet ćete to. Paži, hvala vam najlepše na gostovanju gospodine Stojanoviću, bilo mi je zadovoljstvo. Moje ime je Marija Vučić, gledali ste emisiju 15 minuta.